Poštovani gledalci, dobrodošli u Hoću da znam NTV-a. Najavljivali smo priču da će studenti sa Niškog univerziteta u niškim javnim ustanovama i preduzećima moći da steknu praksu. Šta je tu različito u odnosu na ranije i šta taj ugovor sa univerzitetom podrazumeva? Podrazumeva to da se praksa neće svoditi, kao što je često bilo do sada, na to da studenti koji su na praksi kupuju burek zaposlenima ili da rade neke poslove koji se njima ne rade umjesto njih, već da zaista uče, imaće mentore, kontrolisaće se sve to ide i preko Kancelarije za mlade, a ono u čemu NKC prednjače u ovom trenutku jeste da će kod njih u avgustu 4 studentkinje biti na praksi i njihova mentorka bit će Ljiljana Milanović, koja je urednica pozorišnog programa i koja je naravno danas između ostalog i tim povodom sa mnom u studiju. Ljiljana, dobrodošla. Hvala na poziv, Milene. Ovo jeste lepa priča, najavljivali smo je već i kroz ove emisije. Šta će konkretno te 4 devojke moći kod vas da nauče kroz praksu? Pa kako nastaje kulturno dešavanje? Znači, ja sam neki domaćin njihov i probala sam da napravim plan, ne probala, nego sam ga napravila, kako će teći njihove dnevne aktivnosti tokom mjesec dana. Znači, oni nisu na praksi, oni jesu praktikanti koji treba da kroz tu praksu, pišući izveštaje i učeći, da dobiju i neke pozitivne ocene i da to bude i tekako važno njihovom CV-u. I da zaista steknu znanja koja ovako ne bi stekli. Pa dobro, ja sam generacija koja je imala neku praksu, znači pa se onda to izgubilo. I na fakultetu i u srednjoj školi, za sada je ovo prvi put, međutim u nekim drugim gradovima se već 5 godina to radi. Tako da je Kancelarija za mlade znači obezbedila mogućnosti, konkurs, vrlo ozbiljno su to uradili, sjajno. Čak i obuka za mentore je bila. I ja se zaista radujem kad će oni doći, jer ako vi pokažete interesovanje u ovom trenutku prema kulturi i želite to da uredite, one su završile master. Jesu li one birale gde će doći? Da, one su tražile gde će doći. Imali su intervju u Kancelariji za mlade i eto, mogli su da odaberu njih 4. Zašto je master u pitanju? Zato što oni su najbliže da dobiju posao. Tako da zadatak je da budu uključeni u sve delatnosti. Naravno, upoznaću ih sa kućom, kako funkcioniše, šta je kulturni centar u jednom gradu. Onda će svaki od kolega urednika odvojiti jedan dan da objasni šta radi. Znači, imamo izdavaštvo, imamo gradinu, imamo knjižarni... Da, imate za svaki sektor uslovno rečeno. Tako je, imamo knjižaru gde će provesti također. I sve što se bude dešavalo od programa, oni će biti uključeni sa nekim zadacima koji budu ima primati. Moći će zajedno sa vama praktično da prolaze kroz čitav taj proces organizacije događaja. S druge strane, da li im to pruža mogućnost i da negde steknu radne navike, to su odrasli ljudi prosto pred kraj studija, ali da li im to pruža mogućnost možda i da se jednog dana zaposle u nekoj ustanovi kulture, pa možda i kod vas? Mislim, znamo kakva je situacija, ali prosto... Ja ću uvek reći da ti mladi ljudi donose pomak i da su njihove ideje od najvećeg značaja i kad bismo njih pustili, znači videla sam oni koji volontiraju u Kancelariji za mlade ili koji su tamo praktikanti, oni su nosioci čitavog ovog konkursa. Znači, pričamo jako s posebnim ovim mladim ljudima koji poznaju i sve one stvari koje možda ljudi koji su već godinama u poslu nisu mogli da inoviraju. Tako da ja zaista verujem da je to snaga i budućnost. Mislim, volontiranje postaje jako značajno kod nas. U svetu već jeste. Evo, sad imam mog mladog prijatelja Marina Cvetkovića Docu koji ima 1002 prijavljena volontera i mogu da prime 300-400, znači opet to iziskuje neki budžet i neka sredstva i podršku. I to je jedna potpuno posebna božanstvena priča. E pa upravo kada govoriš o volonterizmu, ja sam i hteo da progovorimo o tome. Naime, ti mladi ljudi danas jesu drugačiji. Recimo, konkretno u mojoj generaciji volonterizam nije bio uopšte negde
pod akcentom, a s druge strane nisu ni postojale te nevladine organizacije koje su to forsirale. Sada imamo volonterizam kao neki obavezni deo prakse pred zaposlenje, čak se i savetuje, a konkretno mi je iz Kancelarije za mlade najavljivaju volonterske knjižice koje će biti prosto dokaz pred zaposlenje. Naravno, ja mislim da oni dobijaju, znači ja taj deo poslednje poznaje, mislim da oni dobijaju, sigurno dobijaju sertifikate i da, ali to će im se tretirati, što je jako važno, kao neka vrsta radnog iskustva. Dakle, neće biti... Tako je, ali mi to samo uvodimo. To je u svetu prosto... Jasno, jasno, to je kod nas pomak. I tekako naravno da je tako. E sada, koja je razlika prosto, ajde da napravimo i to, kontaktiraš sa ljudima svih generacija zbog prirode svog posla, koja je razlika između ovih mladih ljudi i nekih drugih ranijih mladih ljudi, da tako kažem? Ja, ono što sam upoznala, uspjela da vidim, znači ono što sam se susretala kad je volonterizam u pitanju, a to je da je najveći broj urgencija upravo za taj, upravo za taj segment, znači kad se dešava. I kulturni centar je uveo, znači, takođe volontiranje na filmskim susretima i studentski kulturni centar. Su znači, zainteresovani kreću, ljudi, jesu, tako? Pa ako kažemo da se 1000 prijavilo, može da se, ipak su to troškovi smeštaja, iskrene. Znači, vi brinete o njemu. On nema konkretno vaš honorar, ali ima jedno fantastično druženje, jednu ozbiljnu obuku. I mogućnost da napravi kontakte, što je jako važno, naročito u našoj zemlji. Tako je. Drugo, govorim o tome da je tu prisutno po 20 kusur zemalja. Znači, čak mislim da je bilo 28. Iz 28 zemalja su se studenti javili. Tako da vi pravite jedno umrežavanje fantastično. Znači, i mislim da nema lepše škole od upoznavanja kulture drugih zemalja. Znači, dolaze deca iz Francuske, iz Afrike, iz... morate samo da im obezbedite. Znači, Kancelarija za mlade bi možda mogla da još više se uključi u to, u smislu da sve neke zanimljive ustanove budu pokrivene. Zaista mogu puno da nauče. Ako ih vi sretnete na radnom zadatku, oni su ponosni i vrlo precizni i tačni. Znači, kod njih ne postoji veza. Dok kod svih nas još uvek kao nešto. E sad, ja sam imao priliku da čujem i drugačije komentare, verovatno si i ti, da recimo čujem nekog ko kaže šta majete tu decu da rade besplatno, zašto im ne bismo nešto i platili, država je dužna da im obezbedi i posao. Upravo su to neki komentari koje možemo i u Nišu da čujemo, takav nam je mentalitet. Šta na to kažete? Pa, ne znam šta da vam kažem na to. Znači, čula sam puno komentara koji nisu bazirani na validnim činjenicama i saznanjima. Vrlo često pročitam na društvenim mrežama komentare koji zaista nemaju nikakvog argumenta i ljudi su prosto ljuti, ne žive lepo, kulturom se ne bave uopšte, niti ih to zanima, niti drugi neki segment kulturnog života, znači možda muzej, možda galerije, znači sa čime se mi sve suočavamo kao problemom, da bismo mogli da ostavimo tim generacijama nešto što će oni nastaviti da neguju. Tako da ja ne mogu to da komentarišem, znači to vam je kao pitanje bazilika ili autoput. Mislim, to su babe i žabe i mislim da to... Kako si mi dala odličan šlagvort sada kad si pričala da ostavimo nekom nešto u nasleđe, a bazilika ili autoput, trebalo je i to da prokomentarišemo. Isto je to bila negde, čini mi se, pogrešna dilema, pa je postojao odgovor zašto ne i bazilika i autoput. Kakav je to odnos? Evo, odmah imam asocijaciju. Kako dajemo primjer nekim generacijama koje dolaze, kada, recimo, zatrpamo baziliku da bismo baš tu preko nje prošli autoput? Dobro, ja zaista to ne mogu da komentarišem. Možeš kao sugrađanka. Naravno, znači, ne mogu da komentarišem u smislu te dve stvari su apsolutno nespojive. I ne isključuju jedno. Naravno. Znači, imate, evo, primjer, ono što sam ja videla kad je Sicilija u pitanju, koja je sva u arheologiji. Jasno. I gde ljudi žive i imaju pute. Naravno, i te puteve su oni podigli na stubove. Znači, vi nemate put, taj deo kod Armine, nemate autoput u normalnom nivou. Vi vrlo visoki stubovi koji, znači, skroz gore ide. Jedna od mogućnosti. Sljedeća je
Da, ne znam ja sad koji su troškovi izmeštanja, ili, znači ja zaista ne želim u to da ulazim, ali mislim da svako ako se bude bavio svojim poslom, ne ja da komentarišem da li je potrebna bazilika ili bilo ko drugi ko to ne razume. Znači, postoje ljudi koji rade u instituciji koju mi imamo i koji su odgovorni za to da se to sačuva. Pred kime? Pred nama. Znači, to treba da budu stručnjaci, arheolozi. Ovdje smo imali stručnjake iz Niša koji su rekli treba izmestiti trasu i treba istražiti tu baziliku i ostaviti je generacijama. A onda smo imali stručnjake iste struke iz Beograda, iz Republičkog zavoda za zaštitu spomenika, koji su dali suprotno mišljenje. Nekako to sve miriše na korupciju i na agencije. Dobro, ali ja sad ulazim u jedno polje koje bih voljela da izbjegnem. Znači, ljudi koji su dali mišljenje, i ja kad dam sada mišljenje, to ne znači ništa. Nama su potrebni rezultati. Ja želim da kad nešto organizujemo i radimo, imamo publiku koja će reći da, to je dobro, želim još. Ili će reći ne, ovo nije dobro, morate bolje to da uradite, neću vam doći dok ne bude bolje. Znači, ja to tražim kao građanin, kao, znači, moj tata, moji roditelji. Znači, svi će to komentarisati. Nećemo mi da tražimo. Da li je potrebna podrška? Da. Mislim, da li ćemo izaći da pokažemo da mi to želimo? Pa želimo, naravno. Mislim, mi odlazimo i putujemo zato što želimo da vidimo kako izgledaju te dobro očuvane, ta dobro očuvana istorija. Znači, to je ono što odlazimo. Gojete u Madrid, ćete da vidite Prado, ćete da vidite... Znači, prosto, pored svih ostalih sadržaja koji su možda čisto hedonistički, morate da odvojite par sati da uđete i vidite zbog čega se... I meni je samo bila zanimljiva priča, a završit ćemo ovde, o ovome vratit ćemo se na nišku kulturu. Zanimljiva priča bila oko toga da su upravo iz državnog vrha poručivali da mnogo para trošimo na turizam u inostranstvu i da recimo ostavljamo novac da gledamo građevine iz antičkog perioda u Grčkoj ili Turskoj, a da ovde prosto zatrpavamo nešto što je iz petog veka i što je... Dobro, sjajno. Znači, Medijana nije još uvijek kompletirana da bi mogla turistička organizacija da prođe sa jednim onako velikim, pompeznim navljivanjem i da vi privučete turiste da dođu. Da li je to značajno? Da, jako je značajno. Ali niko neće doći ako nema šta da vidi tu konkretno. Naravno, i morate da imate kompletan sadržaj vodiča i organizacije. Doći će. Ljude i tekako to zanima. Pa mislim koliko je zemalja gde idemo upravo zbog toga. Pa ljudi idu na krv. Ja nisam bila, znači, ali svakako ću probati doći. Da, ali imamo fenomenalne ekskurzije upravo tog tipa gde obilazite stare gradove, opet se vraćam na Tursku, recimo Efes i tako dalje, gde možete da vidite i da osetite sve kako je nekad bilo. Pa zato idemo. Znači, pored mora ili nečega, zbog toga biramo te sadržaje. Da bi Niš postao takva destinacija. Znači, tvrđava more da se čuva. Ne možete da date da se radi ono što se radi u ovom trenutku. Znači, mora da se održava. To jeste blago. Na što mislite da se radi? Mislim na sve. Mislim na... Ja sam tako nedavno videla tu božanstvenu kapiju gde je cvetna pijaca, a imamo grupu intelektualaca u gradu koji se bori da se to izmesti i da se ta božanstvena kapija tvrđave otvori. Imamo kafiće one sa strane koje jesu lepi da se popije kafa u baštama, ali je diskutabilno da li... Ali meni je takođe, sada sam igrom slučaja bila prisutnija na tom delu, imamo slikarske atelje koji meni podsjećaju na rušenje u vreme bombardovanja. Nisam sigurna da treba da se čuvaju na taj način, mislim da treba da se obnove, mislim da tvrđava treba da pripada slikarima kao i svuda, kao Montmartre ili Beograd koji uvek okuplja slikare i mi to, na primjer, uopšte na to ne reagujemo. Tako da, eto, to su stvari. Čini mi se i oni koji bi ukazali, koji žele da ukažu u stvari na problem sa ateljejima, imaju probleme da to i realizuju upravo zbog toga što su potrebne razne dozvole. Ja se za njih ne brinem, oni smenjuju i ministre, tako da izbore se do kraja. Uglavnom je to bio povod da ljudi svojom snagom, upornošću, iako znaju da je argumentovano
moraju da se izbore sa time. Ali to su pojedinačne stvari. Potrebna nam je inicijativa građanska, ono što se zove građanska inicijativa, takođe pored svega ovoga, da bismo možda sve to i imali. A s druge strane, da se vratimo na onu priču od maločas. I stručnost kadrova koji su u adresi. To se valjda podrazumeva. Ne, to se ne podrazume. Ja zaista duboko cenim ljude koji su, na primer, u galeriji, Milica Todorović, znači ženu koja je meni zaista puno uradila kad je slikarstvo u pitanju. Njoj će se uvek obratiti i pitati ako mi nešto je potrebno. Tonio Češkov, on je arheolog. Dobro, slušali smo naravno i političare koji kažu da će biti stručnih ljudi na stručnim mestima. Tako da negde ostaje nama da verujemo. Ja moram da dam još jednu opasku. Političari su obrazovani u nekim segmentima. Znači, imaju neke svoje zanimanja. Političar jeste zanimanje ako ste vi školovani na Fakultetu političkih nauka za tu funkciju. Ja koliko znam, u ovom gradu nemamo takvih političara. Volila bih da grešim. Znači, možda neki mladi čovjek jeste. Znači, uglavnom su to ljudi koji pripadaju sociologiji, ekonomiji, pravima. I sada vi dolazite u poziciju zato što smo vam mi dali da budete naši predstavnici i da se borite za ovaj grad. Vi ste to prihvatili, da nam donesete boljitak u smislu da izvučete novac iz Republike i objasnite argumentima zbog čega je neophodno da Niš bude veliki i dobar u onome što radi. Da li su horske svečanosti, filmske susreti, Niš, manifestacije ili su to programi svakodnevni? Dobro, Ljiljana, ali to svi znamo. Da bi to tako trebalo da bude, a kad pričamo otvoreno u praksi, to vrlo često nije. Pa dobro, ali to tako mora da bude. Sve dok ne bude tako i dok neko ne zna svoj posao, a vi ga postavite da odlučuje i da od njega zavisi onaj ko zna svoj posao, mi ćemo biti u problemu. Znači, to je sistem. Ako ga ne promenimo, ove pojedinačne stvari, ko je kriv, pošto to više nije važno, ja sam pročitala da je Toni Češkov rekao da bazilika ne može da se zatrpa, da ona može samo da se sruši i da je to potpuno nešto. Da, on je prvi zajedno sa direktorkom, samo je ona imala blažu, kako da kažem, retoriku i rekao da je priča oko konzerviranja bazilike i prelaska autoputa preko nje zapravo praktično rušenje. Jer vi kada napravite trasu puta preko bazilike, ko će to nekad otkopavati i istraživati? Naravno, niko. Ma neće imati šta da otkopave, da istražuje. Jer će od vibracije to biti srušeno, jasno. Da, to neće postojati, naravno, više. Ništa, ići ćemo u Tursku, onda Španiju, gde već da vidimo te građevine. Šta da radimo? Pa naravno, vi imate zakon u tim zemljama gde ne sme da se dira ono što je istorija. I to mora da se održava i zbog toga postoje njihovi zavodi za zaštitu spomenika. A ovde možete da dozvolite da se u tvrđavi prave stvari koje su apsolutno nedopustive, znači da može da postoji kafić, ali sve mora da bude autentično. Ne možete vi da dograđujete zidove i tako dalje. Tako je. Tako da to prosto jeste tako. Znači, na kraju zaista nećemo imati ništa. Imamo puno toga da ponudimo. Imamo neke ljude koji se bore za to i ja sam zaista zahvalna i turistička organizacija u ovom času radi sjajno svoj posao. Treba reći da se turistička organizacija i bori već izvesno vreme da tvrđava pređe isključivo pod njihovu kapu, ajde da tako kažemo, odnosno da oni rukovode čitavim kompleksom tvrđave da bi to moglo, naravno uz saradnju sa stručnim službama, da bude i sređeno, da nemamo one zidine sa strane prema autopijaci koje se mogu obrušiti svakog trenutka i tako dalje. To je najavio Uroš Pavlić. Tako da očekujemo tu priču. Ja dajem podršku, znači, kogod je sposoban. Bilo je govora da ćemo mi rukovoditi kao kulturni centar letnjim pozornicom. Ko to najbolje može da očuva i da bude zaista odgovoren? Ako se nešto dogodi, vi morate da snosite odgovornost, njemu treba dati. I čak ne dati, nego pustiti da se pokaže. Ako to dobro funkcioniše, okej. Ako ne funkcioniše, menjati. E, to kod nas nekako nije još uvijek žive. Očekujemo tu priču. Ja, koliko se sećam, negde je kočnica u ministarstvu. Oni odlučuju na kraju da li će to biti predato nekom drugom na korišćenje ili ne.
Imamo problem sa tim, čini mi se, sve što je izvan Beograda, odnosno što je u Nišu i Ministarstvu kulture. Opet krivimo Beograd, neću prihvatiti to. Ministarstvo kulture mora na osnovu njihovih projekata i aplikacije da donosi odluku. Ministarstvo kulture mora da bude na terenu. Mi imamo ministre koji su bili neprekidno ovde, koji su posećivali Njimus i znali zbog čega i kako daju novac. Bili na otvaranjima, pratili, da? Na svemu, znači. I zaista, političari su neko ko treba da ovi ne dođe jednom godišnje, nego moraju da budu u svakom gradu prisutni. Ne samo da otvaraju, nego da čuju i probleme i na koji način mogu da pomognu ili pohvale. Imali smo ranije tribine, recimo. Imali smo ranije stručne rasprave na koje su dolazili ministri, državni sekretari, tako da. Sada toga nema uopšte. Neko ko je bio prisutan ovde. Svi su se svađali sa njim, isto nije bilo dovoljno novca. Ali je čovjek bio tu. Nekako i ta svađa kada neko dolazi jednom u 4 meseca ovde, pa bude nekako prijateljska. Čini mi se, bio sam na jednu raspravu. To je svađa, u smislu rasprava, jedna burna, gdje vi morate da dođete do argumenta. Znači, ko je u pravu i zaista, ako ste već došli, vi ste došli da čujete problem. Mi sada imamo i taj problem da ministar je prilično autističan i da mi ne možemo da dođemo do toga da on bude na terenu i da neke stvari. Te problem imaju svi iz Niša, čini mi se, koji treba da imaju posao sa ministarstvom, pogotovo u trenutku kada se donose bitne odluke i zakoni koji tretiraju i nas ovde, recimo, medije, pa nadalje, pošto je to ministarstvo i za medije i za kulturu. Ajmo se vratimo ponovno. Delegirani političari moraju to da nam omogući. Mi kao građani imamo njih, njima verujemo, oni su dobili najveći broj glasova, ali i najveću odgovornost. Tako da i mi možemo da tražimo i oni moraju da bude dostupni. Znači, vi morate da iznesete, imamo problem. Da, ali bi veze sa ministarstvom trebalo da budu naši političari odavde. Oni moraju da brinu prvi. Znači, ja o njima govorim, ja ne želim da govorim o Beogradu. Znači, ako imam problem, ja moram da se obratim našem predstavniku, zbog toga je tu, i on mora da da sve od sebe, da li je poslanik, odbornik. Ja to tako zamišljam kao Moli Jovice, ali mislim da tako mora da bude i da za to moramo da se borimo, a da pričamo o tome da je Beograd ili Novi Sad nešto protiv nas, pa ne, ja mogu to da prihvatim. Ja mislim da ima jednog i drugog. Malo je i gore problem. Ali mi moramo da tražimo za naš grad. Znači, ja se borim pre svega za svoju kuću, za svoju redakciju, za svoje kolege. Jasno je, ukoliko mi ništa ne radimo, vi tako morate da reagujete, znači, kao kuća. Verujte, probali smo. U svakom slučaju, da zaključimo priču, ono što sam malo pre hteo da pitam, a to je da li je naš odnos prema kulturi zapravo slika da imamo besplatne muzeje, besplatne galerije, ne plaća se nigde ulaznica. Imamo mogućnost da besplatno pristupimo mnogim sadržajima. Karta za simfonijski orkestar je smešno, 150 dinara ili tako nešto. Pa dobro, mislim, to ima veze i sa publikom. Da li, upravo to hoću da pitam, da li je to da ne odlazimo često u muzeje koji su besplatni, recimo i u galerije, od naš odnos negde prema kulturi? A kad je noć muzeja, sve je bilo prepuno. Na ovu priču o Bazilici. Kad je noć muzeja, znači kad je dobra organizacija, naša knjižara kulturnog centra je bila mala da primi sve. Svi su došli. Došao je gradonačelnik. Znači, ne u funkciji gradonačelnika, nego je čovjek došao da vidi šta se dešava. Tu imali smo muzejski, znači, sobu Branka Miljković, imali smo sjajne učesnike. Imali smo Vidoslava Petrovića koji je govorio, on je savremenik, malo je mlađi od Branka, njegov je prijatelj, poznaje njegov život fantastično i on je držao pažnju dobrih sat vremena i bili su sjajni ljudi, mladi umetnici. Znači, to jeste bio kavijer. Tako da, ako vi to nabavite, ušlo u galeriju Srbije, morala sam da čekam red, znači, sva vrata su bila otvorena. Ajmo se vratimo ponovo. Treba ljude okupiti, pozvati, obavestiti, uložiti jako puno u to, medijski promovisani. Mi se družimo možda 12, možda više godina od kad sam ja u kulturnom centru.
Mnogo puta sam bila vaš gost i mnogo smo pričali o tome šta radimo i umetno stavanje i kulturni centar. I ja se nadam da ćemo mi to nastaviti da radimo. Volo samo, evo, moramo da završimo. Volo bih, recimo, ako budemo ovde u septembru, da nam dovedete te mlade ljude koji su na praksi kod vas, da popričamo i sa njima. Pa ja se nadam da ćemo mi već u avgustu napraviti neki... To bi zaista bilo sjajno. Hvala vam na tome, jer će i oni shvatiti još veću ozbiljnost. Samo kada se vratimo iz Grčke, kad pogledamo sve to što oni imaju od arheologije. Imamo i mi puno toga. Produžit ću vam emisiju još 2 minuta. Poslovnim razlogom smo bili u Užicu. Iz Užica smo obišli Zlatibor, u redu je, i Drvengrad. Ja sam ga prvi put videla. Zaista je to nešto čarobno, gde dolaze ljudi zaista da uživaju. I Andrić grad, koji je sav u kulturi, koji postoji zbog kulture, koji su željni programa. I upoznala sam menadžera upravo za programe koji čeka. Naš Dejan Stojiljković je bio njihov gost, ali ima puno toga da im ponudimo. Imaju božanstvene trgove i nešto fenomenalno. Koliko je para potrebno za taj obilazak? Pa ako idete kolima, znači potrebno vam je da imate rezervoar. Pa zaista je tako. I da sretnete jednu božanstvenu zapadnu Srbiju koja živi, koja je puna turista, i jedan veliki entuzijazam u Višegradu tih ljudi koji rade tamo. Takođe, veliki broj turista, prekrasna Drina koja vam nudi neka krstarenja. Znači, na tome moramo da radimo i da učimo toga. Možemo super da se provedemo i u Srbiji. Jedva čekam da vidim Staru planinu. Hvala puno na gostovanje. Morat ćemo da završimo. Letovat ćemo i u Srbiji, naravno. Hvala puno, poštovani gledalci, Ljiljana Milanović, između ostalog i urednica pozorišnog programa u NKC-u i veliki kulturni pregalac u Nišu. Naravno, ovu emisiju možete pogledati i na našem YouTube kanalu. Linkovi su na sajtu ntv.rs, emisija Hoću da znam. Doviđenja.